I onda ponovo nazad pričamo u nastavku o tome koliko sunce i UV zračenje zapravo šteti očnom vidu. Znamo da šteti koži, znamo da treba koža da se štiti kada je sunce jako, ali šta je sa očima? To je tema o kojoj ćemo pričati u nastavku i tim povodom moj gost je doktorka Kristina Stojanović, ona je šef službe za oftalmologiju Niškog doma zdravlja. Doktorka, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Prvo želim da pozdravim vas i da pozdravim vaše gledaoce i da vam se zahvalim na pozivu da danas budem gost vaše emisije. Pa ja nekako sam smatrala da je važna ova tema jer se o tome ne priča puno, a smeta ovo sunce i ovo UV zračenje, pretpostavljam da smeta i očima. Znate kako, u poslednjih nekoliko dana, možda i mesec dana, stalno pričamo o zaštitnim kremama. Tako je. I sada razmišljamo o zaštitnim kremama za sunce, a sve su češće i zaštitne kreme sa UV faktorom za lice koje žene vrlo rado upotrebljavaju. Ali ne pričamo o zaštiti vida, odnosno zaštiti očiju. Od UV zračenja koji ima izuzetno negativan efekat na vid. Prvo moram da kažem da UV zračenje je najjače u periodu između 10 i 14 sati. U tom periodu bi se preporučilo ako niste, ako nemate nešto da obavljate ili jednostavno niste nešto poslom zauzeti, nemojte da izlazite na sunce. To je jedno. Ali ako već morate, onda koristite zaštitne faktore. To prevashodno se odnosi na sunčane naočare, ali i kvalitetne sunčane naočare. Mi obično kad biramo sunčane naočare, biramo da nam se sviđaju. Da nam lepo stoje, ja to prvo. I da su odgovarajuće boje, da se uklope. To je tačno, estetika je jako bitna. I međutim, vrlo je bitno da one vrše potpunu zaštitu 100% od UVA zračenja i veliki procenat UVB zračenja. Znači, moraju da nam se sviđaju, da budu modni detalj, to sve se slažemo u potpunosti, ali pored toga, one moraju da imaju svoju funkciju, a to je zaštita vida. Ali kako da znamo, doktorka, da li na naočarima mora da piše? Da, da. Na naočarima mora da piše da li imaju UVA i UVB zaštitu. Ono što naš narod greši jeste da ako su one tamnije, misle da ako su tamnija stakla, da jednostavno mogu, onda da je mnogo jača zaštita, odnosno veća zaštita. To nema veze sa tim. Zbog toga bih ja rekla da kada kupujete naočare za sunce, kupujete u ovlašćenim optikama, da se lepo raspitate i da onda, kako se zove, prema tome i kupite naočare za sebe, odnosno naočare za sunce. Zašto je bitna ta UV zaštita? Tako je. Bitna je zato što prevashodno može da dođe do opekotina na oku, znači ne bukvalno opekotina, ali jednostavno i jednog traumatskog konjuktivita koji nastaje usled izlaganju UV zračenju. Onda može tokom vremena da se javi katarakta kao posledica dugotrajnog izlaganja UV zračenju do promena kasnije i na očnom dnu, odnosno senilne degeneracije žute mrlje. Moram da kažem, ali ne želim da plašim vaš auditorijum time, da nekad mogu da se jave kao posledica dugotrajnog izlaganja UV zračenju i tumori na oku. Dobro, pa bolje da ih plašimo i da znaju da moraju da se štite nego da nekako olako, čini mi se, svi to shvatamo. Kažete, od 10 do 14 sati najveće UV zračenje i tada je obavezno nošenje naočara za... Jeste. Ono što mi grešimo jeste da treba da se nosi čak i kada je oblačno. Zašto? Zato što u periodu leta, odnosno ranog proleća i leta, UV zračenje kada je oblačno napolje može da bude visok stepen UV zračenja. UV zračenje je jače, na primjer, na delu gde je otvoreno, gde je priroda, a nešto je malo slabije u gradovima zbog samih mogućnosti pojave hladovine. Znači, jednostavno, imate zgrade koje vrše hladovinu, imate drveće i tako. Koje štiti. Znate što sam ja primetila? Ja, recimo, i zimi nosim sunčane naočare zato što mi smeta ona belina. To je tačno. Najveći stepen UV zračenja je zabeležen
najznačajnijim promene su zabeležene kod onih koji se bave skijanjem i to u kasnu zimu i rano proleće. Drugo, vi imate svetlije oči, one su osjetljivije, imaju manje pigmenta i one su mnogo prozračnije za UV zračenje. E pa dobro, hvala što ste mi rekli. Ja svi kažem, a kao zima, šta će ti naočare? Međutim, meni suze oči i nekako mi je prijatnije da imam naočare koji štite oči. Ono što je bitno isto kada je sunce jače, jeste da je veće isparavanje suza. Svi mi imamo suze i te suze imaju svoju ulogu. One vlaže prednju površinu oka. Onda tu obično sa većim isparavanjem mi imamo osjećaj neprijatnosti, peckanja, osjećaj prisustva stranog tela. Posebno neka udružena oboljenja koja zahtevaju određenu terapiju kao što su lekovi za regulaciju krvnog pritiska, antihipertenzivi, antihistaminici, lekovi za alergiju. Takođe, dijabetičari i upotreba oralnih antidijabetika, sve to smanjuje normalnu produkciju suza. Pa onda kada imate udružene faktore kao što je, na primjer, povećano isparavanje, što je sasvim normalno kad je toplije, a sa druge strane kada imate ljude koji već konzumiraju, odnosno koji piju određenu terapiju, znači oni su češće se javljaju sa takvim simptomima. A šta kažu? Suve su im oči, šta? Jeste. Obično navode da imaju osjećaj peckanja, neprijatnosti, prisustva stranog tela, da nekad čak može da osjećaju i bol. Moram da kažem da zato ima i na tržištu, toliko možda ste primetili u apotekama. Ako mislite na veštačke suze, tako je. Da. Ima veliki broj veštačkih suza, zato što živimo sada u ovom pametnom svetu gde imamo pametne telefone, pametne uređaje različite, od televizora, laptopova, kompjutera, a sem toga boravimo i ovakvim uslovima gde je ovakvo osvetljenje. I onda to sve utiče negativno na taj mali suzni film koji je jako bitan da bi vlažio oko, da bi učestvovao pravilno u refrakciji oka. Aha, i onda šta radimo? Da li možemo da kupimo te veštačke suze koje god želimo ili je važno da pitamo stručnjaka? Da, bitno je da kada već tako dođete kod oftalmologa i oftalmolog vam kaže prema stepenu suvoće vašeg oka kakav vid veštačkih suza trebate da upotrebljavate ili ako imate neko pridruženo oboljenje itd. Kao što imate gradaciju u svemu, tako imate gradaciju u tim veštačkim suzama. Ali ono što je najbitnije jeste da one nemaju konzervans, jer taj konzervans može negativno da utiče na oko i sve je veći broj veštačkih suza, odnosno najveći broj je trenutno na tržištu koji nema konzervans. Postoje i određene veštačke suze koje imaju čak i UV filter. To su jako popularne veštačke suze, još uvijek ne kod nas, ali zato u inostranstvu, u ovim zemljama gde žive ljudi sa manje pigmenta, odnosno svetlije puti i svetlije boje očiju su pravi hit. Aha, eto, interesantno. Doktorka, nekako leto je vreme kada sve više ljudi ide u solarijum. Koliko je važno da štitimo oči? Pa, vrlo je važno. U solarijumu takođe imate isto UV zračenje. Ono što bih apelovala posebno na ove mlade devojke koje odlaze, neću da diskriminišem nikoga, ali obično one su... Pa jeste, obično mlade, tako je. Obično one odlaze u solarijume. Bitno je da kada god uđu u solarijum vode računa, da zaštite svoje oči, sigurno imaju zaštitne naočare i da ne treba da izbjegavaju. Ono što bi se vratila sada na tu temu jeste kako izabrati naočare za sunce. Aha, dobro. Znači, prevashodno treba to da radite da vam se naočare sviđaju, to definitivno. Onda, pored toga, moraju da budu određenih dimenzija, da prepokrivaju što veći predeo oka i da jednostavno budu prijatne. Morate da pogledate i da tražite od prodavca da vidite da li ima on sertifikat da jednostavno je zaštita od UVA, UVB zraka. Sad će da postavimo pitanje šta će da bude sa onim ljudima koji nose naočare. Sada sam htjela da vas pitam, a šta sa njima? Kako je napredovala tehnologija što se tiče svega, tako i tehnologija izrade stakala je napredovala.
Tako da sada imate dioptrijska sunčana stakla koje možete da uzmete i da izradite prema svojoj želji u kojoj boji hoćete, kakve sa kakvim sve filterima, što je jako povoljno za takve pacijente. Ili ti pacijenti obično u tom vremenskom periodu zahtevaju nošenje kontaktnih sočiva. Ono što ću da kažem da sada veliki broj proizvođača kontaktnih sočiva ima UV zaštitu i kaže, znate šta, naša UV zaštita je tolika. Međutim, ono što ću da kažem pacijentima jeste da bi bez razlike na UV zaštitu koju imaju sama meka kontaktna sočiva, da ipak treba da nose zaštitne naočare. Bez obzira što imaju UV zračenje, pa dobro, to ste... UV zaštitu. UV zaštitu, tako je, UV zaštitu. Odno, samo me ispravite, slobodno, moraju da nose i ovaj, kako se zove... I naočare za sunce. Da, naočare. Tražimo sertifikat, sve smo zapamtili šta treba da radimo. Šta je sa decom? Moram da kažem da su deca jako osetljiva populacija i u životu sve što se radi, pa između ostalog i kad je vid u pitanju, što ranije otkrijete neko oboljenje, što ranije odradite prevenciju, onda je mogućnost kasnije u životu imamo veći kredit za određene stvari, pa između ostalog i za to da se ne pojavi katarakta, senilna degeneracija, žute mrlje, ako vodite računa od samog početka, odnosno još iz najranije mladosti. Zbog toga bi deca trebalo da nose sunčane naočare. Naočare, znači da. Nije modni ovaj... Nije samo modni detalj, nego ima i svoju ulogu. Da štitimo oči Jeste. I deci. Obično deci, pored zaštitnih naočara, obično oni imaju kapice, znači kape im obično stavljaju roditelji, što je sasvim normalno i to je vrlo povoljno sa nekim većim obodom. Tako da kasnije ne dolazi kod dece, znači da već ne napravimo neki favorizujući faktor kasnije za kataraktu, za senilnu degeneraciju, žute mrlje. Doktorka, nekako sve više vremena provodimo ispred televizora, ispred računara, telefone, gledamo u mobilne telefone. Koliko to šteti očima? Pa to šteti očima, znači prevashodno kada vi radite za računarom, onda gledate u televizor, onda kada vi gledate u telefon, vi ste onda skoncentrisani, onda mnogo ređe trepnete. A trepta ima ulogu u raspoređivanju suza i one vlaže prednju površinu oka. I onda imate mlade ljude koji se bave kompjuterima, koji su jednostavno programeri ili dosta vremena provode, koji kažu da jednostavno na kraju dana osjećaju težinu, osjećaju peckanja, neprijatnosti, zamora, pucali kapilari. To je bolest savremenog doba i takvim pacijentima mi savjetujemo upotrebu veštačkih suza. To je jedno. I obično im kažemo tu pored računara gde radite neka bude, pa kad osetite takve probleme, znači da ih ne vezujemo da budu stalno vezani za terapiju. To je jedno. A druga stvar, bez razlike da li imaju dioptriju ili ne, savjetujemo izradu naočara sa staklima koje sadrže UV filter za plavi deo svetlosti koji je najveći iritant, odnosno iritira samo oko, a između ostalog dovodi do određenih promjena i na zadnjem segmentu oka, pa kasnije u suštini određene neprijatnosti. Zbog toga kažemo da pacijenti, odnosno naši konzumenti koji nose naočare, a nemaju nikakvu dioptriju, provode dosta vremena za računarom, trebalo bi da imaju naočare sa tim zaštitnim plavim filterom, odnosno obično u optikama ga zovu Blue Glide, znači, i on ima jako dobru ulogu. Tu treba da znamo da one štite od plavog dela svetlosti koji izaziva iritaciju, ali imamo jedan plavi deo svetlosti koji je izuzetno povoljan i vrlo bitan za san. Znači, i bitno je da ona propuštaju taj deo plave svetlosti. Aha, te naočare to mogu, ili tako? Jeste. Tu lošu plavu svetlost da eliminišu, a ova koja je potrebna. I ta plava svetlost ne samo da služi da se uspostavi normalan ritam sna, to je jedno, a s druge strane, izuzetno nekad
po nekim tamo, sada da ne pričamo o tome, to će da pričaju druge specijalnosti, imaju ulogu čak i u lečenju određenih depresivnih stanja. I tako. Verujem, zato meni prije kad odem na more, kad vam kažem pa gledam ono plavetilo. To svakome prija more leči. Jel da, i sve, ništa mi onda, da. Ne nedostaje i ništa. Svakome od nas. Dobro, složile smo se. Složile smo se. Sad ja znam zašto to meni prija. Da li se poveća broj ljudi koji se žale na loši vid, na probleme sa očima, od kada smo zaista postali zavisnici od tih nekih elektronskih sprava? Moram da vam kažem da je sa pre pojave korone i uopšte, naravno, svi smo mi vezani još od najranijih detinjstva, vezani smo za te pametne uređaje, znači za tablete, telefone, računare i sve. I zbog toga što smo vezani, ima određeni stepen pojave problema u vidu u smislu određenih refrakcionih anomalija, a to su, na primjer, kratkovidost često. Sa koronom i online nastavom koja je bila maltene 2 godine, moram da kažem da je broj dece koji se žali na probleme sa vidom sve veći. Znači, sad smo imali epidemiju i pandemiju korone, a iza toga se smatra da će da bude jedna epidemija kratkovidosti, jednostavno bit će sve veći broj kratkovidih ljudi zbog načina života. I to je sasvim nešto normalno. Svako vreme nosi nešto svoje, pa između ostalog tako i ovo. Međutim, sada vi imate najbitnije je da se na vreme dođe kod oftalmologa, da se na vreme daju naočare, da se uradi puna korekcija. Ako je smetnja što se tiče estetike ili bilo čega, može da se odrade kontaktna sočiva, a kasnije kada oko to dozvoljava i kada godine to dozvoljavaju, u jednom punom cvatu, odnosno u najboljem periodu je ta refraktivna hirurgija, odnosno tako, skidanje dioptrije, koja je sve češća stvar i gde su pacijenti jako zadovoljni. Koliko je to bezopasno? Koliko je bezopasno? Znate šta, ja sam lekar iz primarne zdravstvene zaštite. Dobro. I o tome ne mogu da govorim da li je to bezopasno. Svaka intervencija sa sobom nosi rizik, ali uglavnom u 95% slučajeva ono što se tiče naše literature koje znamo 90% je da su pacijenti zadovoljni i da jednostavno posle toga bi preporučili čak nekom svom bližnjem da odradi takvu jednu operaciju. Da, zato što ja sam čula i jedne i druge, zapravo nisam čula nezadovoljne, kogod je to uradio bio je prezadovoljan, ali ima oni koji se plaše, tako da bez obzira na dobre iskustva, plaše se da im se nešto radi. To je u ljudskoj biti da se plaše od nečeg nepoznatog. To je sasvim normalno. Kažete, važno je na vreme da se javimo oftalmologu. Jeste. Kako da prepoznamo kod dece da... Ovako, moram da kažem da je zakonski sada obavezno pregled u deci u 4. godini. Deca dolaze kod nas i moram da kažem da roditeljima, da je to prvi susret sa oftalmologom. Taj pregled se jako razlikuje od pregleda koji su oni navikli kod pedijatra. Kod pedijatra oni znaju da treba da zinu, da dišu duboko i tako dalje. U ovom slučaju kada dođu kod nas, to je sasvim jedna druga vrsta pregleda, gde mi u suštini pokušavamo putem sličica, odnosno putem pojmova koji su obično njima poznati u tim godinama, da sa njima da vidimo koliko oni orijentaciono vide. U slučaju da ima određenih, na primjer, roditelji se žale, ima dete, povremeno mu skreće oko, mi to sve pogledamo i onda se dogovaramo o daljim procedurama, kako ćemo da utvrdimo da li su detetu potrebne naočare. Što je u suštini izuzetno dobro što postoji ta rani, taj pregled u 4. godini života, jer što ranije, ako postoji neki problem, ako što ranije krenemo u neku neku realizaciju te rehabilitacije vida, to su rezultati jako dobri, mogu da kažem i odlični. Negde sam pročitala da je dobro vežbati
oko, da su vežbe za oko jako dobre i što se tiče očnog pritiska i što se tiče vida. Ja ću da vam kažem, pri domu zdravlja postoji kabinet za ortoptiku, gde mi nakon što pregledamo decu, i ako ta deca ne iščitaju svih 10 reda, i ako ta deca imaju određene smetnje u smislu skretanja oka ili bilo čega drugo, mi takvu decu upućujemo u kabinet za ortoptiku, gde postoji defektolog koji sa njima radi vežbe, odnosno u nekim slučajima, pošto sada svi imamo kompjutere i ostalo, pokazujemo roditeljima kako i koje vežbe treba da rade da bi došlo do pune rehabilitacije. I kažu da je jako efikasno. Da, jeste, efikasno. To je nešto što postoji, piti Boga od kada. Takvi kabineti postoje ne samo u domu zdravlja, postoje u drugim zdravstvenim ustanovama i jako su bitni i ne bi postojale takva zanimanja da nisu bitna za tu rehabilitaciju vida. Doktorka, da li oko može da se olenji? U smislu, kad, ne znam, imam problem, sada ne vidim, kratkovida sam, međutim, kažu, negde sam također pročitala, ja svašta nešto čitam, pa sad moram vas da kažu, ne treba odmah da se ide kod oftalmologa, nego sam trebaš da... Ja nisam za to. Ulenjiće se oko. Ne, neće da se ulenji oko. Kada mi damo korekciju, moram da vam kažem da lenje oko nastaje kada ima visoku dioptriju. Aha. Obično tada i onda to oko, za razliku od nas ljudi koji kada je nekome loše, nije dobro ili bilo šta, mi pritrčimo u pomoć. Ali kada jedno vam oko gleda dobro, a jedno oko ima visoku dioptriju, jednostavno predstavlja teret mozgu da uspostavi sliku, da je sinhronizuje, da lakše kažem da me široka populacija razume, da bi mogla da to bude jedna slika ili bilo šta. Sada on dobije jednu sliku koja je čista i fina, a drugu sliku koja nije baš tako čista, onda mozak vremenom to oko kao da ga zapostavlja. I sa tim zapostavljanjem, zato i takvo oko kasnije skreće. To oko koji ima dioptriju veću, aha, dobro. I onda zbog toga ja kažem da je potrebna tu korekcija i onda da jednostavno i takvo oko uključimo i rehabilitujemo i onda kasnije uključimo u funkciju da imate oba oka, onda je sasvim drugojačije kada oba oka podjednako gledaju. Kako biramo naočare za vid? Ja moram da vam kažem, zdravstveni radnik mi je kazao, ma to su ti plus naočare za čitanje, ne moraš uopšte da ideš kod oftalmologa, staviš, vidiš da li ti odgovara, uzmeš nešto proči, ako ga lepo vidiš, to je to. Moram da kažem da se prve naočare za čitanje ili za blizu, zavisno od toga, kod nekih ljudi ranije su potrebne, ne kod nekih ljudi kasnije. Kod onih koji su potrebno ranije, to su obično oni koji imaju već plus dioptriju za daljinu. Kod onih koji je potrebno kasnije, to su obično kratkovidi i oni kažu dugo im nisu potrebne naočare za rad, odnosno koji imaju minus dioptriju. Obično, prvi pregled oftalmologa imate vi dok ste u školi, sad se vraćamo opet na decu da ne bude, imate pre u četvrtoj godini, pre polaska u prvi razred, kasnije imate sistematski treći, peti, sedmi razred, prva godina srednje, treća godina srednje, to je jedno, a s druge strane kasnije, znači obično oko 40. godine. Prvi put kad su vam potrebne naočare, treba da se odradi celokupni oftalmološki pregled. Zašto? Pa zato što treba da se pogleda i očno dno, treba da se pogleda i prednji segment i što je najbitnije, izmeriti očni pritisak, jer je mogućnost pojave očnog pritiska već u tom nekom periodu, obično kažu posle 65. godine, ali mi vršimo sada prevenciju, već oko 40. 45. izmerimo taj očni pritisak i vidimo da li postoji neki razlog za taj očni pritisak, jer on je... To je bolest koja je tihi kradljivac vida i nemate u principu skoro nikakve simptome, ponekad vam suze oči, nekad kao osjećate težine u očima i tako dalje, ali svi oni koji su dijabetičari, svi koji su kratkovidi, koji imaju pozitivnu porodičnu anamnezu, trebali bi da redovno mere taj očni pritisak, jer kod njih postoji faktor rizika za pojavu očnog pritiska i kod kratkovidih. Dobro, ali ako imamo visok pritisak, zašto je to opasno?
Pa zato što očni pritisak deluje na vidni živac i kasnije ako dođe do takvog jednog propadanja, moram da kažem da nikakvom nekom posebnom intervencijom mi ne možemo da vratimo... Da popravimo stvari, ili da? Da, jeste. Dobro. I sad, koliko su u pravu ovi što meni kažu da ja mogu da uzmem bez oftalmologa naočare za čitanje? Ja mislim da nisu u pravu. Moram da budem, obično sam uvijek diplomatski nastrojena, ali u ovom slučaju ne. Ipak bi trebalo da odete kod oftalmologa. Ja mislim da sam dala već odgovor. Znači, da odete kod oftalmologa, da odradite kompletan oftalmološki pregled. Drugo što je jako bitno, to je da svi nemamo jednak razmak između zenica, to je takozvana pupilarna distanca. I ta pupilarna distanca, odnosno taj razmak između zenica, kad je različiti, vi u suštini onda je i različito centriranje tih stakala. To je jedno. Druga stvar, skoro veoma mali broj ljudi ima podjednaku dioptriju i na desnom ili na levom oku, pa neka je to i za plus 0,25 više, plus 0,5, to će ipak da vam znači. Onda veliki broj ljudi ima astigmatizam, pa i to razlog zašto to treba da se doda, da biste lepo videli da ne bi došlo do toga da jednostavno ne vidite čisto i lepo. Aha, dobro, na svu sreću, evo, moji papiri, ja podesim slova koliko mi odgovara, tako da ovo što nije dobro također, pretpostavljam da bi... Pa dobro, morate da se snađite. Pa jes, mora da se čita šta da se radi. Doktorka, kažete 40-45 godina, koliko zaista dolaze ljudi samo da kažu, samo mi proverite ovaj... Vid. I vid, i očni pritisak, i sve uradite mi kompletnu kontrolu. Moram da kažem da... Jel imamo mi tu naviku uopšte? Ima dosta ljudi koji dolazi za tako nešto da bude, da se pregleda. Moram da kažem da kako se broj obolelih od korone smanjio, mi smo svo vreme imali posao, ali sada imamo veliki broj pacijenata koji je, što kažu, oni oslobodio da dođe kod lekara. Jednostavno sada nas posećuju češće i u većem broju. A da li ima, moram da kažem da ima, i ono što je bitno jeste da sada veliki broj firmi, posebno oni koji rade za računarom i koji imaju određeni broj godina, ih šalju na svake 2 do 3 godine na ciljane oftalmološke preglede, što je izuzetno dobro, jer tada mi proverimo vidnu oštrinu, proverimo sve to. I kažemo da li trebaju neke naočare da koriste, ne trebaju da koriste, i jednostavno na taj način preveniramo određena stanja. Doktorka, ja mislim da sam vas pitala sve što me je interesovalo, ali ima nešto što sam ja zaboravila, a vi smatrate da jeste važno? Ne, vi ste me tako lepo propitali. Sve što ste mislili. Tako da mogu da kažem da mi je bilo zadovoljstvo da danas sa vama ovako pričam. Ako mislite da još neku temu neka treba da obradimo, stojim vam na raspolaganju. Dobrodošli ste uvek. Mnogo vam hvala što ste danas bili moj gost, doktorka Kristina Stojanović. Niški dom zdravlja bila moja gošća. Malo muzike ponovo.